vodimo radove na izgradnji vodovodne mreže. Konkretno radimo 8 ulica u Pirotu. Radimo znači zamenu postojećih cevovoda. Radi se o polietilenskom cevovodu. Menjaju se azbestne cevi. Radi se ponovo novi kućni priključci. Tako da za sada smo evo u ulici Majora Tepića. Ostaju nam znači još dve ulice, čekaju ove Zmaje i Dobrodolska. Tako da to je za sada polaganje glavnog cevovoda. Odrađen je jedan deo kućnih priključaka i kako napredujemo, privodimo radove na glavnom cevovodnom kraju. Ovo su na neki način specifični radovi, s obzirom da se menja postojeća vodovodna mreža, nova postavlja, ponekad zahteva da potrošači budu isključeni sa mreže. Kako je, obično pitam, kooperativnost ljudi? Da li ste zadovoljni? Da, uglavnom je sve bez problema, postoji naravno ponekad neki primeti, da ako se oduže radovi konkretno, tada dođe do problema, ali ne nekih velikih, uglavnom se sve dogovorimo, sve je u redu. Dosta su ljudi zadovoljni kako radovi teku, da ne pravimo nikakvih problema i tako da smo se imali u dobrim odnosima. Ja moram da prenesem i zaista reči pohvale direktora našeg preduzeća ovdje u Pirotu, Zorana Nikolića, koji je rekao da je jako zadovoljan vašim preduzećem iz Ćuprije, tako, vodoprivredno preduzeće, i da će najverovatnije danas biti potpisan novi ugovor o izgradnji vodovoda prema selu Ponor. Sigurno da prijaju ove reči hvale? Naravno da prijaju. Kada, takav je naš posao da uglavnom kada odradimo nešto mnogo znači kada dobijemo pozitivne komentare, jer samim tim ono što radimo je dobro, priznato je, znači ljudi su primetili da je kvalitet na mestu, znači da samim tim možemo da nastavimo sa novim radovima. Dakle, jedna velika referenca za nove poslove. Naravno, tako da kad god bude neko čuo o nama, znači će da radimo odgovorno i kvalitetno.